Evo Grabovac, šta imaš reći za koridu i... Za koridu? Sad ću reći, evo, ja i Neno, tu smo sastavili što se nije sastavilo možda nikad. Evo prvo da, pošto puno ljudi spominje se onaj live, ima par dana kad smo bili dobro pijani, gdje sam ja malo prišao granice i možda ima ljudi da se naljutili, ja bih se prvo ispričao ako je iko ljut, nije ništa to ni namjerno bilo, znači, ali tako je ispalo, takav dan, šta će sad, evo, morate me razapeti, ali ono je tako. Kupio bika moraš da puno, kad dadneš puno ne možeš jeftino bosti. I to je problem, to je najveći problem. Blago Mateja Grabovca. Imotski. Koliko imaš ovdje, Mateja? Ovdje možda 60 komada. Ajde, Mateo, šta imaš reći još za ove koride danosti? A šta ću reći ovaj? Puno to malo laju i malo se puno dodaje bez veze, ali ovaj, nije to toliko loše, ima to dobri stvari, ima malo stvari, neki treba promijeniti, ali sve u svemu nije to toliko loše. Najgore su po meni, najveći su problem s sjenem. Sve mlado? Pa mladi, ovako i unči krave. Ima nešto unutra veći. Dobra, krava. Rogulja. Ti, najbolje je vola što si imao ti ga dao u meso. Koje ga je? Po žuju. Pa ne još ga dao u meso, povećam njega jedim dobro, nakon pura. Ovo će odrasti je munje i tijet. Tako je način. Velta je ovdje. Ova je. Evo. Kupio bika moraš da puno, kad dadneš puno ne možeš jeftino bosti. I to je problem. To je najveći problem. A u drugo je sve ekstra. Pozna se puno ljudi. Ma to valja, brate, koje god selo dođeš imaš nekoga, evo. Da gdje dođeš, pukne ti kuma, možeš koga zvuk. Poznaš dobri ljudi, poznaš svašta poznaš. Ali svak ti nađe svak sebe nekoga. To je dobra stvar. Šta kažeš za ove udarne borbe, ove 5-6 korida prvi, koje su najatraktivnije i najbolje? Borbe udarne. A najbolje su, u nas par ima dobri, Kokana imaju dvi dobre zame. U nas ima Julijan Gorčan, dobra borba. Ja i Neno, to su u srednjoj sigurno. Biće borba duga i sve, ne znam ako je jači. Baća Brnjo, tri te borbe su baš udarne, a sad ima još tu borbi koje se mogu zva udarne ko zna bikova, ali ne prati svak sve. Ko su favoriti po tebi? Ja ne znam šta bi to rekao, nezgodno. 50-50. Nezgodno je tu. Nemo što otvoreno? Većina borbi. Stvarno ne znam šta bi to rekao, nije za kladionice ništa. Moraš ti ići na sriću, ali za kladionice nije ništa. Možda je Neno blagi favorit, jedino proti mene, eto, brizanje. Ali ja svog bika ne bi nikad odpisao i ne bi bojao da mislim da ne mogu dobiti. Šta kažeš za Dismo, za borbe u Dismu? Pa imaju dvije vrhunske borbe i oni. Čanu i Škokća, Tuškaš, prava borba. Sultan Jelenko, borba strava, duga borba i mislim da će ga Jelenko dobosti. Škokić i Čane. Pa rekao sam, već prava borba, to je 50-50, to je prava borba, ne znam ništa. Pa ćemo ubosti malo, da vidimo ubosti šta ima. Pa samo ispiti, već sve reći kako mislim. Ajmo. Mora se ljudi koći. Šampion Laki. Šampion Laki.
Ante Vihor i Krilan Tukić. Pa Tukić je samo uzmeju te male voliće i gube od njega i ovaj skupit će opet će. Ante im bit će duže bust. To je tu. Šampion srednje Gareša Prstin, kumovi. Ma jači Gareša. Ovi će biti nakući, malo će odmađu, dobra borbica, ali jači je Gareša. Bode prijatelj Čičak sa Brnjom od Žafića. Ha, Čičko ovo dobio par borbica, sve to na brzinu. Sad ćemo vidjeti valja li ne valja. On ga hvali. Prijatelj mu je gole nekdo bode, sad ćemo vidjeti kakav je. Ljaski kupac Rožet je. Ako da bude dobru borbu, onda sam kupac uvijek, a dok ne da bude, tiš kupova nešto mačka ulici. Šta kažeš ovaj, za borbu Bijeli Marko Balti? Slabo sad te male pratim, da budem iskren. Bijeli Marko čim bude, bude borba zanimljiva, on udara, živi i to ovaj. Tog bika slabo pratim Balti, pa ne bi baš ovaj, komentirao da ne bi ispala gluposti. Ne. Mi gore svi općenito slabo pratimo male bika. Grmečlija crni od Šefika i Širin Jablan. A Širin će tu udarati ako ova izdrži udarce i ode borba malo duža, a dobar će ona Grmečlija. Sad kako će dura udarce, vidit ćemo. Treba izdržati on. Treba izdržati, to kaže. Širin udara najbolji, možda u svi najatraktivniji. Treba ostati. Šta misliš, borba Bukađa, Rađeš, Krbića 28. i Ljuban, braće Majetić? Rađi i ovo, prikuću on, poznato da su sad bodu svi dobro prikuću on i Majetić, a bik je dokazao, nema se šta reći o tom i biku i bit će prava borba 100% i ovaj, teško je to prognozirati. Na kući je rađe i da čak blagu prednost da rađe. Blaga prednost rađe. Šta ima još Čičak zanimljivo? Sve se rekao. Ima, mora biti još korida je. Ima borba, ima dobra borba u Šišovića, njegov bih rađe. Šišovića, jest. Borba ekstra. Ljuban. Ekstra borba, duga borba. Ljuban i Peran. Pa je, prava borba sad. Tu čak da prednost Čaju neki će ugosti, eto. Mislim da je Čaj je big mašina. Dole ima Pirgo i bik od Branka Ljubičića. E, i to je sad gadno. On i Branko je velik. Pirgo, ako ga ne okači, uđe li u borbu, onaj kuke ima, dobro će pravati sad. Pirgo, ko će pogotav te okači, ode će odmah. Ne znam da bost tako. Čičak, još koja borba ima, smo zalutali negdje. Pa nismo... ima u Karla borbi. U Karloš, dobro. Balkanac, Bijeli. Pa gledam sad ove nove live-ove i opet se vraćam, dajem prednost Edenu. A kad sam gleda borbu prošlu, kad je bojao sa Kobronu Rakitnu, bik mi nije izgleda dobar ovako i tu i da sam prednost Vidićima, mlađi i bik teži, mislio sam da jedina ova vola stižu u godine. A sad kad vidim ove nove live-ove, Boga mi, mislim da ga nema opet šta skini kod njih videa. Evo Grabovac, šta imaš reći za koridu i... Za koridu? Sad ću reći, evo, ja i Neno, tu smo sastavili što se nije sastavilo možda nikad. Evo prvo da, pošto puno ljudi spominje se onaj live, ima par dana kad smo bili dobro pijani, gdje sam ja malo prišao granice i možda ima ljudi da je se naljutili, ja bi se prvo ispričao, ako je iko ljut, nije ništa to ni namjerno bilo, znači, no tako je ispalo, takav dan, šta će sad, evo, morate me razapeti, ali ono je tako. A ovaj, što se tiče koride, korida je sastavljena vrhunski, ovaj, eto, ulaznice smo opet omogućili da svak mora doći za 10 eura, nismo htjeli mudrovati, iako smo
platili sigurno najviše od kad se prave koride sve bikove. Znači svak mora doći opet za 10 eura, evo, bit će na više mista, to će sve na fejsu biti. Gdje se mora kupiti. Na dan koride smo stavili 15 iz razloga toga da se ne stvaraju se ni gužve, ne ništa, je previše ljudi nas zove, svak hoće da dođe na kartu da kupi, eto, po 10 eura neka kupi na vrijeme, svak mora doći. Eto, vidimo se. Bog vam da zdravlje svima, vidit ćemo se u Šestanovcu. Ajde ovaj malo prikomentarišu je glavne udarne borbe. Šta ću komentirati, mogu komentirati svaku, kada je svaka udarna. A ove 3-4 glavne da malo vidimo. 3-4, ja i Neno, ta je nami najudarnija kad budemo među se. I sad je to, ljudi govore, nije napeta borba, meni je ta najnapetija. Isto oko i njemu, volimo jedan drugoga dobos više nego išta. A moraš navijat za svoje, sad i ovaj, bit će borba duga i teška, ima nija sad sučin udarit na nji. Boga ne znam koji jači, bit će teško svima. Julijani, ovaj, Goričani, šta ću tu komentirati, dva iza jedina, možda dva najjača bika i Mušina u džabije, to su 4 najjača bika. I ovaj, eto, Dini i Jelenko spada isto u tu kategoriju, sad je li bik u dobru stanju, nije li ne znam, eto, da ne bi bilo da sam ga izostavio. I Čani, Neškovokće, borba, to su te borbe koje su teškaši, što se čeka, isto Julijani, Goričani, to svak čeka, kogod prati koridu, to želi doći vidjeti, to se zna, ne, ja tu šta komentiram. Onda Brnjo i Baća, na primjer, Brnjo i Baća, Brnjo tvrd, uporan, dokazan, Baćin vo isto šta je priča, volo otiša gore od njo grmes, naruga se za svim bikovim. Momci misle da su jači od Baće, tijeli su borbu, borba iđe i ne znam, evo, i to je borba, nije nikome tu baš prolazi, kažu neki jači Baća glati, ali ne bi ja to rekao, bit će tu vatri. Dolazi Dino sa Golubom. Dino, Bode i Vitići, neporaženi isto bikovi. Nemaju po puno borbi, imaju po par borbi, sve su pobjedili. Dva jebena tabora i ovaj pravi volovi, bit će fajt vrhunski, 100%. Šestanovac, 21. četvrti. Evo, otpala nam je borba Barišića i Raspudića i Ivkošića. Razlog, Barišić je bik je bolestan, znači do ljudi nije, do nikoga nije, ja, borba znamo, je zato otpala. Znamo da je bik bolestan. I mi ovaj tražimo zamjenu i sigurno će dobiti oni isto pravoga protivnika i bit će, imat će ekstra fajt. Znači 21. četvrti, Šestanovac. Mislim, ima tu još vrhunski borbi, on ne pada mi na pamet, evo, šta smo sve ne sastavili. Evo, borba, recimo, jedan Parčina i Dodoja, vrhunska borba, Zuba i Kroki, to je borba, govorit će se o njoj. Ali eto, sad, ne mogu se sad siti, ne mogu se kogo naljut, ko nisam spomenio. Neko vam je sretno, vidimo se ako Boga. Ništa, hvala, dobro došli svi, eto, vidimo se. Imao kakav od poznatog još? Ma imao, sve su birane, nego ja onako kažem. Da nema ovdje, nisu svi ovdje, ima nešto. Da vidim, dobro vraćaš ogove, eto gore ovaj. Dobro vraćaš ogove. Kupi šablone, vrati navakat, ma. Vidim, ovo. Eto taj zekonjc. Evo zekonjc ovo. A mali? Ja. Ma šta je ovo, 5-6 mjeseci, od šta vraća ovo? Nema tu. Samo mater, ovo mali. Ja sam počeo malo, još je zelo i gotovo. Mlado nego veliko. Krenulo je. Ovo će biti teška, znači koliko. Ovo se ukrasne ima dobio. Vi tuk krave, vi. Austrijski je ti. A ovo je žujina unuka, čera od onoga čapa. Malo one kiše bile, pa malo ružno blatno, a šta će? Za ova doba godine, ja mislim da je živina dosta dobra. Evo ti unuka žuje, vidiš ga.
ovaj vamo, koji je ovaj što leži? To je od Zeke jedne krave, a čača mu je ono što je bio u Šakića od Tarakije, bih tamo završio, vidiš da je potega na nje. Ostavio sam ga, koja nema, nema bilo u glavu i ovo, ali evo, jumpiće, voda se lipi. Koliko je ovo star? Čega je to? A on je, imat će možda šesti, mislije sedmi, kaj on, ono, kasnije malo tele bio, imat će možda dvigurni. Možda. Zato je zekulje, dobro je tarak. Ono je crni gor, onaj, čega je on? On ti je od mogu, od čapa je, od mate, ono se jutro to pelo. To su mi trebali Mateja zvoniti. Ne znam od koje je ovaj... Mi pitam ovaj... Krabi. Čije je stari? Vjerovatno od ovom materova roga tam. Ima da piće. Trebali su mi Mateja zvoniti. Adra. Amo okolo tamo da se ne znam. Ovaj slabo izgleda. Mlad je, naučit će. Šest. Sada ćemo ono to pa više. Pa zato ja vidiš je trebalo sve. Ne, nema se da. Ajde. Ajde. Evo, ova, gori unac. A? Ova, šta mi ova? Ima muškića, gledaj, telaca, dobri. Sve to muško, i ta, i ovaj, onaj gore, jedan, drugi. Brizan tvog rana, Josipa Ribišića, Kumana, Golub. Je dobra borba, viš, tu smo borbu zaboravili. Tu smo borbu zaboravili. Onaj udara ako lud, a Kumano pokazao da se ne boji roga. Sad ovaj Kumano bik je dobro velika kost, a vaga. Sad, čak bi da tu možda blagu prednost Kumano bik. Vaga će bika. Ma nema veze vaganja, znam šta ja pričam, već imamo kost, vaga. Vaga će oni 85, nema šta. Svi oni izvagaju, ne to šta ja. Ja radi kosti dajem prednost Kumano. Samo radi toga. Ali opet ima one zadnje noge malo ukočene, ova bika. Mi ne znam sad goni ili ako ga izvrne ili što god. Izbaci ili na Kumano bik se lako izbaci. Da ne se izbaci. Ako ga ovaj uspije izbaci, da goni bit će problem. Ako ne goni, Kumano bi se bik vratiti. Nevest. Bačin zec i tsunami od prcele. Zec, tsunami. Nažalost mislim da je zecu došao kraj i evo će to sad tsunami pokazati. Tsunami bik tek puni 6 godina, puno je formi. Prcela vola drži dobro i daje mu prednost. Za šampiona lake, Bača isto i Bača, Zeba. Bačina bika niko nije vidio. On ga hvali da je na tikač, da je ne znam šta. Cicko naš, ovaj... Ja mi za toga bika nema šta pobijediti. Samo je šteta je što se ne bodu Cicko, recimo, originala, či taj Josipović je bik među za ta tri vola, triba razbušteni koji je najjači. Znači, do nas neće biti, on tamo kogo doće neka bodu. Jesi ti u koaliciji sa... Ma ja, Zeba i Frizir. Ova strojica naš. Naš je bik. Od mene došao, ja sam tu da za koaliciju i ovaj... Zeba to trenira rani i... Malo se, recimo, više pita od nas, ali opet mi smo svi tu skupi. Mislim, više se pita, pitamo se svi isto, nego pošto se ovo više u konjega... Bakć je, onda smo mu dali, eto, uvijek, da je njegova, eto, zadnja. Shit.
Čerko dolazi isto u nevestu. Šećerko, nevest, ja sam navija za borbu bio Šećerko Drogba. To mi je bila prava borba. A ovaj, sad bi kod Tome Papića pokazao je da ima gada neki ulet i ubode bikove u oči. Vadi oči, kako ono radi, nemam pojma. Sad šta će on Šećerku napraviti, vidit ćemo. Brzo je sve riješio Papića bik. Sad vidit ćemo, ako bude za duge borbe, mora bi Šećerku jebeno. Ne znam koliko dugo bi ko će bosti. A Šećerko zna se da će bosti dok le mora. Široki brije Kočari, Zečo, Julijan, Drogba, Ivan Bača. Tu se puno pita kako će biti zdravlje u Zeće, jer svi mi znamo da Zeće jedan dan dobar, pa tri dana ne valja i tako. Ako bude Zeće zdrav, u fulu, onda će biti borba vrhunska i ne znam ko je jači. A ako bude Zeće loš, onda to nema veze s vezom, dobro će Drogba za minutu. To je tu, jesmo šta god preskočili, Mateo? Da šta ja, da, šta ima, ovdje ima nevest. Šestanovac, ima Karlo, Ždralonja, Kobrica. Ova borba o kojoj se prašina diže dobro. I... Za šampiona Balkana. Ždralonja, Kobrica je borba dogovorena zato što Jakov zaziva da je jači, da ovo, da ono, i Batar je tu prista post. Ovaj, Batar isto tu je vidio malo kuda mu je laganije i zato je to prista post. Nije ni on tio baš na ove najjače bikove iz početka. Ali nema veze, zato je čovjek bio korektan s Jenom i svi dogovorili smo. I ta borba po meni će biti teža nego što ljudi misle. Jer taj Kobrica Kokanov je vrlo dobar bik, dobre genetike, dobre građe. Rog jedan je malo nudira pa svi to komentiraju, ali je taj rog isto solidan. A drugi je odličan, tako da normalno da je blaga prednost Dravljenje, stariji je bik, ali nije to prolaz, ako ljudi misle, mora to biti iznenađenje vrlo lako. Dobra će to borba biti. Ja isto mislim da će biti dobra borba. Lavić, Ikin i Kobra Kokanova. Pa Kobra je na kući, Lavić ima tu borbu sa Zećom, kakve su posljedice, ne znam. Trivala bi to isto po meni dobra borba. Niko se zna ako u nas, svi nas, možda najbolje oni seba spremaju, bikove gonjaju, imaju ljudi vremena, volje i znanja i od njih uvijek bikovi dođu dobro ispredno. To 14.21.28. rađu smo. Ima Habibić, Zlatanja i Bijeli Esije. Zlatanja, Habibića i Bijeli Esije, Patkovića ne poražen. Gdje bodu oni? Habibića. Kod Habibića. Prikuću. A dobro će Habibić prikuću. Ona Zlatanja je dobar bik. Malo ima on i nesreća u tim svojim borbama i sve, pa eto. Ja mislim da je se on sa opet sabra sredio da će, ovaj, da će prikućom dopustiti. Ovo je rijetki koji da baca na Zlatu. Ja mu znam dobar bik. Ode prikuću on i teško njega prikuću on pobijedu. Jesu oni kosti li la kina? Dogovor 800. 800? Jest. Pa manje, nema šta. Znači vaga, arena, bit će i gotovo. Ništa, Mateo. Neko im je sretno 21. Da i svim ostalim. Tako je, svima sretno, svima lijepo vrijeme i... Jest. Šta nam Bog da, pobjedi ko izgubi, čestita jedan drugome i bez svađe da prođe sve i bez incidenata i ova godina i sve u navrijedu. Jest, živ nam bio prijatelju. Eto, pozdrav moj Dževade, za tebe i za sve kordaš. Ima njiha dosta. Ima
Ova je ovdje. Ova je fi. Ođuje unutra. Ova je on. Džabi dolazi. Ovo mu je Čača. Bači na zeće, rođeni vrat, materi počeš. A mater mu od Šibosa. Gdje? Kaj je tako poslan? Gdje? Gdje su to pasa? Ajde, dobro. Thank you.
Ovo. Paketa sin. Težak, ne znaš ništa. Pa težak, ne znam, bit će teško, sigurno sad koliko je težak, ne, to je veliki vuk. Koliko sta? Pa, tri godine. Ne, ja. A, ovo što ima ja, jedan, evo. Ma nije kad je ovako poledno što ovo se bolo sve. Ništa, ovdje nema upetnika. Ovaj. Ovo je čapa, ali ostaje mi je loši rogova. Ako nekome treba za krava pravi rogova, zavodi me, boji se, nije roga. Ova je ovdje. To je sin od Vukodlaka što je bio u... Biće veliki. Sekstra, ja to nijem se uvatio, da ću ja. Jedno, podjedjeno i nije stio. Nije se samo jedno uvatio, ovo nije izgubio nikad, on koji zbog pobova dobio sve. I došao na bika i otišao će ja nisti uvati. Sad ti meni to objasnio, ja ne znam. Koliko je težak. Pa ja računavam da ima, da ima se ja i po, a? Okej. Okay. Najme. Pa nije došlo. Medovan, mu. Aj. Udanju. Nije na imunosti, ako hrvim. Trebalo li ova dva pustiti da pobodimo? Koga? Dva da pustimo da pobodimo. Šta pusti ovaj, to je ko? Ja čičak. Da pusti dva da pobodimo. To ti je rad. Da. Je rad. Da mi hoće doći da vidimo dobru borbu je. A jesu ljuti. Ah, ljudi moji, šta je ovo čičaka? Boki! Boki! Tribaj pustamo. Vidite se... Ima robe, sam treba bost. Poštije se, svi dobro. Neko i ovaj godine, sam malo. I da ne bude skup. Ovo je za bost. Aj, mi rogove dobro naštima. Ovo je dobro. Do četiri godine... Ovo je, snaži. Jedno nas. Nisam sad ništa odovi dogovarao, ali to sve bilo ujatno do neki dan. To za sarani, tako. Ova iđe sad, ovo dva, tri dana, ovo iđe ovo Ante gore na... Ova ide u nedlju ono što je dogovarano. Di? U nedlju, koja je to gore? Ne, ide u Ante. Ova iđe ovo Ante gore sad, malo će ga on sredi i boš će ovaj gore.
Što ima kod Ante još? Ima Ante dva. Bake. Neću ona. To je to za sobe. Ima robe. Samo se mora ovo puštat malo i vrat. Popušta je se one ukrali. Nije bilo problema, znaš. Ovo... Puno je ona nezgodna malo rukovat. Da to bilo drugačije. Svaki dan vanim da to bilo. Ovako žiti se na... Muški oba. Oba muški. To je za zaklad nešto, nije u zadnji kraj nešto vrijedno. Aha. Ona dole. Ne znam čega su vi. Ima finije robe. Fine. Oprosti se skurčio. Koji ćeš ti čičak uzijet čičak? On je tamo najjeftiniji. Ona što nema rogu? Ne. Pa tamo, taj ti je najjeftiniji. Ono je nekome zaujeto. Taj ti je najjeftiniji. Pa, tako? Ima ujeto sad promijeni krv, ti je bolje gimca od jednog. Ono ti je od čapa, ti... Mate, moja umar jedna pol verige, pa ne vidim je danas. Ne vidim je, ovdje nije ujeto. Vjerovatno je dole da idem na ledina. Ovdje nije. Ima nije još, samo nisu je ovdje. Ona je siva, prvi. A jest, ti nisam, ne, ovo je nisam gledao ljučijeg uštali bol. Ti zabilježio sve, jesi? Svaki dan bi trebao biti jedan vani, vani Mateo. Ne može onaj drago, oni su već stari za puta. Pa šta će, nezgodno je to. Mateo ovo svaki dan izvodi naš, dolazi to, on održaje. Zato mu je stomak veći nego u mene što trening vrši stalno. Nema ja kad, svi se otkliko i trenira. Ne zna gdje ona sad. Ja ko bi ovaj drago držao lajove kad bi on trenirao ovaj. Ali dobar. Evo ga ja ne snima lajove često, kad snimim kako tripa. Dobar, za govore je dobar, ajde. Nema ja. Ali imaš Jučića finija. A ima samo. Ja to prodam preko pola. Čičak ovaj, čičak ovo... Uzmi van jednom čičak iz dvije štali. Ja već imam to četiri ovdje. Vi se ne merete na got nikad, jara. A ovo će da gurće se ovaj put. To je to, Mateja Grabovac. Uši čirka, čir, ova desna. Ovaj crni Junčić. Ko je ovdje, Lačko tele. Imaće u pet emisije godinu dana. Kakva smo tam dva junce? Ne znam, ti vrti blizu. Ne znam što je. Mi smo pogriješili, čičar smo došli ovdje. Što? Ta ćemo amatira pitamo sve. A gazda ne zna. Gazda nije kući. Haja. Gledat će Matijevu.
Ovdje će odovi ostaviti sebi 6-7 komada. Ženski samo ne mogu puno, mi ovo nema potrebe veliko. 6-7 ću ženski ostaviti za sad za gušta i to je puno. Imaš ti ovdje imunaca. Viš ova što leži krava, koja je čista tuks krava iz Austrije, a ono je ispred nje. Jedno telan je častim, veliki rogati mučača, znaš, ne uzdeš telan. U biti, i starac jedan što igura, ne zna nije tako. Ja vam se dikati. Znam koji je ovo. Fino je, ja to. Ovo je Zagore. A? Ima robe, ima robe. Šta si čičak zagledao, čičak? Ovo je za celo ima par dana. Ovdje zagledam. Ja ću ovo crno malo... Lepić, jel ne? Ovo, laka kategorija za Bosni. Gledaj, Rivlji Vepić, ja govorim. Kao Vepa Rivlji, jel da? Da, čičak. Vepić, Vepić. Trivam da ime Vepa Rivlji, neka. Nije čovjek je opat, pa će se promijeniti, neće se bi Vepa. E, bodača ćemo vidjeti. Slušaj, bodača imaš, a kakvi će biti? To jest. Imaju rogove, imaju sve. Koji će volja, to se ne zna. Jest. A dobro, Mateo, nije nema zadnji godina volac. Mi ćemo sad ovo bake očelati. Pa ima ja vola, nego ne moramo meni trajati. Ja pobodem sa svaki dan, vi možda obi treću moraš gubiti. Fajter. Fajter, a. Neko oni meni daju da ja sastavim poslove, pa što se to gube svi. Svi mi znamo ko triba bost. Samo se ne bode. Bode dobar i loš, to je problem. Znači, dva idu ištalijanti na školovanje. Onaj crni zadnji iđe, on gotovo, nema više ove šta raditi, 4 godine će biti, ima brzo na proliče i treba ga malo srediti bost. Šta će drugo? Evo nisu potri, ajde oni mogu još malo, ali sve to... Sve to je triba na antibus. Pa to se više ne smije pustiti. Nema više puštanja, kakvi bus to bi iznijelo. Možeš ga pustiti jednoga među mnje, ja. Znaš. Ali dva ne možeš. Ono sve što je uštali, više se smije. Gotovo. Ono, trebao si nam dva pustiti sad malo da vidim. A staće, to je po ure upće se volio. Ja ne smiješ ti pustiti, to je problem. Pušća sam ja njih, to me i on? Kaki, isto ja. Kazaš ti snimati. Isto ja, jela, ja ovdje je pustiti. A, drago. Naštale se ovdje, ne bilo dobro. Pa znao, ja se šali za njim. Evo, drago je, drago je sve zagledo. Dok su bila čokla, to je se gunjalo. Tu je najjači bio. Da, ja ću je bio mjetno. Meći nije onaj crni lijevi, Vodović je bio najjači medvjed. Ja to ne znači ništa. Eno, nikada mi se nije uvatio, a najjači. Ina, nema šta voliti. Napravo, prvi puta smo bili na ovoj drugoj strani, vamo. Dole, ne, dole. Aha. A sad je zima, pa ovo je da su blizu kuće. Sad će to kao zeleni odošli, oni opet upašu. Ne, trava iće. Iako je njima sad gore ograđen cijeli brig, imaju one gore, nego dođu u kući. Imaju one gore sa ograđeno, te ne zna nija koliko imaju. Ja mislim 50 hektara. I da oni prođu okolo i odošli gore u brig. Nisu ovdje svi, fali ovdje još krava i svega, to su, gori su po brigu, ja ne znam gdje su. Nema šta, to je tu. Ajmo s toga istjesti.